I čo ljudi, evo nas ponovo kod Vukin Sirija na kanalu. Juče smo radili smoothie challenge, došli smo do 5 ili 4 lajkova, pa da. I da, sada nešto da snimamo nešto novo na našem kanalu, a to je Geometry Dash. Ok, znači sada Geometry Dash igramo, sad će da igramo Geometry Dash, sad će da... Evo mene nazad, idemo prvi level, njega sam prešao. Sad ću isto laganica. Neću ovako glasno, onda neće da me čujete. Fuck, stane se. Laganica. Pa se, ja evo Sirije igramo ovaj drugi level, da možemo da ga pređemo koliko je težak. Znači... Moja rako je tu 95%, jer kad dođem na pavi deo, ja već se iznerviram ceo brat. Ako ga pećem, što je? Znao sam. Ma neću bre da igram ovaj deo, ću se opet iznenadim, bolje da igram ovo. Ne mogu. Ovo ću mi samo umrlo na ovaj stranu, sam se igram. Kaj ću da slavim nešto, ne znaš koliko me vate živci. Sada uvek me, sada srbi, srbi me, noga naravno. Uvijek da sam ovo što ište, pa sam ono neko što nešto mi srbi. Ja da ne mogu da pređem, nema što se praći. Ali izgleda kad pričam, nema što se praći, da ću se tako da pričam. Neću! Što smiješ u sebi? Ajde šiti, pogledao sam gore u... Džavolo. Javljam se kad pređem. Znači ljudi, ja sam sad teo... Baš tom trenutku sam teo da upalim opet da snima, ali... Na avionu i onda... Ugasi se. Iđemo džavlje. Ja volim da igram kao ovaj, skačem po ceo dan, a Vuk nema živce više, da se narira okolo ove igrice koje on mrzi. Zato ću da sada pređem, da olakšam Vuku prostoje, ne da je te. Pa Sirije, ne smiji se, molim te, da ne umrem sada, haha, da ti ne ostrafim glavu, evo me sada letim kao gavran, aha, znam da se ne zove gavran, a sada radim, aha, pod stresom! Sad skačem kao teo da Vasilije i Vuce naviraju oko ove igrice. Idem se kad priđu. Ne mogu da se naviraju. Bar ne ti prijedim da vidi se. Znači ja sjedeć, sad ću ima. Gdje? Kada je što skuđa sam ono? Znači, gasim igricu, ono... Gasim igricu, ono, idem u prigova, onda opet se vraćam, ono, ono... Ne znam što da, igricu, koliko sam se nagledao, ono, što ne znam kako biti. Evo sam malo da sam ono. Za vas to sad igrao je malo, a sada jebe, ono, što je sad? Sada,
Ege, pa ti zaradi je nešto molite, ali abi preko molite, molite. Možno da pređem i da strahno si mi u glavu, kad bi ti to onda ne bi. Što me srbi sad? Što me srbi sad? Što me srbi sad? Što me srbi sad? O, Eđa me srbi. Fuck. Osobni put. Ja sam jedan put u rekord 130 puta da uspijem. Ja ću da se roknem jednog dana. Čekam te danas live stream u 12. Ako već nisi prošao 12, si je pogledan da si prošao. Nije 10. 10 za 2 sata live stream. Streamat ću se samo mi, ne znam s nekim drugarima. Očekujte ga. I budite srećni do kraja vaše života, budite srećni. Molim vas i sada ću da roknem nešto ovde. Najbolje kad čuti. Da se vidim. Pogledaj u kameru. Zašto sam pogledao u kameru? Ja rekao. Ne reklama, reklama, reklama. Ne, ne dajem reklame. Gdje će Asile? Asile pali Fortnite već. Za mene. Ja uvijek idem u telu da. Ja stvarno ne možem se zavljati. Ja stvarno ne možem se koji zavljati. 7 minuta već ne možem se zavljati. Vasile, već 7 minuta snimavate, tako brzo, no? 7 minuta, to je to. Ma, ja nemam živce za ovu. Ja fucking živce nemam za ovu živce. Kako mi iskočilo na onaj jump? Ja ne mogu. Evo ga, prvi gledaj, sad ću ja doš moram ovako, nešto gledam. Evo, kao što vidite, sad ću da menjam i gdje stanem, tu moram da igram. Jumper, ko je to? Dva, tri, četiri, pet, šesti, sedmi ovaj. Jumpere. Ja sam već umro. Ne! Nema šanse, brate. What the fuck, kako volanku, brate? Evo, 100% neću da pređem. Vasile, si ti ovo igra? Kako ovo ide? Ono najtežnije. Da
ću da pređem na omnije pojma. Ne razumem. Ne. Evo me nazad. Ne dajemo reklame. Gdje sam stigao? Nije ovo to tako. Ne, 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 ne. Toliko teško. Toliko težak, znači, ko zna kako će da bude... Ko zna kako će da bude kraj težak. Da kraj ne kraj ne kraj. Ne! Zašto ne mogu to? Ajde, ćete provati ovo na moj tret. Kako treba. Ako to neće ono znam. Ne mogu više ovdje kako vidite, ja nemam žicu. Ne, nisam to teo. Ok. Ok, ok, ok. Nema šanse da se to više prođe. Ili to mora ovako da je. Fuck! Stani, baby! To je jumper. To je jumper. Ja znam kako treba. Uj, bolje da te nego ne vidim. Ne, nisam te da skočim. Treba za znam kako treba. Ok, idem točno. Ok, ja. Ne, reklame, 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 ne dajem reklame, ne dajem reklame, okej, okay, deo novu. Reklame, fuck. Ne umijem. Što ću tega ne umijem? Thank you.
se ne skupio ovako ovaj treći deo. Ne, ne može se. I ljudi, ako vam se dao video, naravno bacite jedan like, jedan subscribe dugme, pritisnite da bude sivo, ne crveno. Naravno, i kliknite zvonce da nas pratite na naše nove videe. Peace.